Srbija će, nadamo se, jednog dana postati članica Evropske unije, a da bi bila ravnopravna sa ostalim zemljama, bit će potrebne ozbiljne diplomate koje će razumeti i znati da izvuku korist iz komplikovane evropske administracije. Čini se da naša zemlja na tom poslu do sada i nije baš mnogo radila. Dušica, Ana i Naim diplomci su Beogradskog fakulteta političkih nauka. Jedini su srpski polaznici master studio na Koledžu Evropa u Brižu, a pre njih tu prestižnu školu završilo je samo 3 ljudi iz naše zemlje. Za sve njih zajedničko je to da su se sami snašli za stipendije i to od stranih organizacija i ambasada. Uprkos tome što ih Srbija nije stipendirala, oni ipak žele da svoje znanje jednog dana stave u službu države. Najradije bih voljela da se vratim u Srbiju. Sada ukoliko ne bude mogućnosti da ostanem u Srbiji, onda gde god, bilo u Evropi, bilo u svetu. Ovakvim jednom diplomom podrazumeva se da ću se baviti možda administrativnim poslovima, odnosno spoljnim poslovima svoje zemlje i da je približavam ka Evropskoj uniji. Moje jeste cilj da pre svega pomognem Srbiji, dakle da budem jedan od onih koji će raditi na evropskim integracijama Srbije, bilo u okviru nacionalnih institucija ili čak iz drugog domena. Evropski koledž u Brižu godišnje upiše oko 300 studenta iz više od 50 zemalja. Master studije imaju 4 smera: evropsko pravosuđe, diplomatija, administracija i ekonomija, a diploma koja se tu stekne ulaznica je za briselsku administraciju. Skoro polovina studenta odlazi u evropske institucije, takođe i u nevladine organizacije, a sve više i više u privatne kompanije gde ljudi sa takvim iskustvom i tom vrstom diplome vrlo lako dobijaju posao. Iako državne, pokrajinske i lokalne institucije u Srbiji još nemaju sluha za stipendiranje onih bez kojih sutra nećemo moći da se snađemo u Briselu, ipak nismo na začelju. Ove školske godine Hrvatska ima samo 1 studenta, a Makedonija, Bosna i Crna Gora nemaju ni jednog.